Ne da ide prvi, zato što je jedna najveća upadljiva baraba u ovome. Jedna je svinja od čoveka, jedna zrokela najobičnija, on je nosila raznih veneričnih oboljenja i ostalih društvenih priznanja. On je persona! On je bludnik, najveći bludnik grada Čikaga. A iza toga bludnika grada Čikaga prvi ulazi ko? Ko ulazi prvi? Rumenka, Jelena, Rumenka, kad budem menio ime žene, promijenit ću celu ženu. Uđeš da, aj, uđeš da.